Da se ne vezujemo samo za snimanje spota Jelene Rozge, ono najgluplje pitanje je kao kakvi su planovi do kraja godine, zapravo da li pripremaš nešto značajno što bi mogli da najavimo i drago nam je što ne kažemo vraćaš tom snimanju spota, ali si stvarno tu uvek bio najbolji. Pa, znaš kako, ja nisam prestao poslednjih 20 godina, znači ovo Jelena Rozge samo jedno još u nizu, da kažem, svega, usleđuje nešto što je vama zanimljivo i interesantno, znači prvo da najavim spot za pesmu Cindy i njenu pesmu, jeli, koju je napravila pre nego što je bilo u reality show, posle toga hvala Bogu Cecu ću da radim, tako da i tu ću da vas obradim jako lepim spotom, a onda takođe najavit ću i Cecin kalendar, koji će izaći, da, i to će isto biti veoma zanimljivo snimanje. Naravno, ovaj spot. Pa, pošto je vino u pitanju, bit će damski, bit će sofisticirano. Crno-belo? Biće, pa, da li crno-belo, da li u boji, ili će crno-belo sa crvenim akcentima, ili boja pa svedena, kako god, bit će jako lepo. Tako da sve u svemu ima dosta projekata do kraja godine. Naravno, radit ću i za Slovence, za njihovu grupu Clay Kim, koja je sada na svetskom tržištu jako popularna. Na svim MTV-ovima stranim se vrti spot koji sam već radio, znači novi projekat njihov radim. Radim, naravno, sa Bugarskom kao i do sad što sam radio, tako da sa svih strana ima posla. Pošto si pomenuo Cecu, a velika je pauza, koliko je prošlo godina od vaše poslednje saradnje? Ne sećam se mnogo, više od 10 godina. Putevi su se razišli da ne ulazimo u te detalje, ali kako je ti sad vidiš, ona je snimila dosta spotova posle vaše saradnje i generalno kako je sad u kom... Znaš kako je... Pominjaju se akcijni film. Da, ja nju stvarno vidim uvek u nekoj priči, znači Ceca uvek treba da bude u nekoj priči, treba da bude maksimalno glamurozna, kako narod i voli, kako narod naviko. Ona je toliko lepa žena, toliko zrači energijom, još samo da dodamo neku akciju i to je to. To će biti do kraja godine, ja se znam možda za koju pesmu. Pa, znaš kako, ovaj poslednji album Cecin je stvarno zadao domaći zadatak. Koju god pesmu da odaberamo sa albuma, bit će dobro. Za baladu ćemo sigurno da radimo spot i posle za još jednu brzu pesmu, tako da će to biti to.